kao i ja. Vidim da je sklona piću i tada sam čuo njenu tužnu priču. Htjela sam džemper za Pedra, kad čula sam tu tužnu vest, tu strašnu vest. Sad kad sam mlada i jedra, on me je napustio i otišao. Ferdinand je snažan bik, moje Pedro hrabar lik, a riba ga je odnela meksička korida. Međutim, ovi što spletu džemper za Pedra, znaš, ja kao tekstopisac još radim ovu novu ploču, znaš, i svaku reč, znaš, kao ovo sam već pomenuo, ovo nisam, počelo oko da mi igra, znaš, kad čujemo marijači svirali, u srce me dirali, evo te. Meni ko da je onu igru pletaču što je plela džemper za Pedra, da mi je provrtela jedno-dva kruga, evo te. Njova plete, ona džemper za Pedra plus 60 u Meksiku, evo. Koji džemper, samo Pedru treba tvoj džemper još na plus 60, evo. Pa sve telefon zvao bi.